Sad ću nešto da vam ispričam šta mi se nikako ne sviđa ovde u ovom mom Vancouveru gde sam. Znači, ne sviđa mi se nikako to što je kiša. Evo me na poslu i u januaru mesecu, evo sad je već koji je kraj meseca, je znači sigurno 25-6 dana kiše. Dok tamo istočna Kanada javljaju vesti, ono, znači, zatrpo sneg, katastrofa, znači, ne mogu da očiste ljudi zatrpani, ovdje kod nas 25-6 dana kiš, 7-8 stepeni svaki dan, jedno te isto, i kiša, evo. To ne može više da se izdrži. Sivilo. Nisam. Blato. Sivilo. Sve je za ljude, pa i ovo.